U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i toplo sa najvišom temperaturom od 31 do 34 stepena, a posle podne na jugu i jugozapadu očekuju se pljuskovi i grmljavina. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 11. avgusta biti sunčano i veoma toplo vreme. U sredu još ponegde u planinskim predelima očekuju se posle podnevni pljuskovi i grmljavina. Najviša temperatura vazduha kreteće se od 33 do 37 stepeni. Biometeorolozi savjetuju oprez osobama sa respiratornim i srčanim tegobama. Meteoropatske reakcije mogu biti glavobolja i nemir. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. A što se tiče dugoročne prognoze, tokom avgusta se očekuje veoma toplo i uglavnom suvo vreme. Srednja dnevna temperatura vazduha biće od 23 stepena do 28. Tokom većeg dela prve polovine avgusta, zatim u periodu od 20. do 25. i kraja meseca, jutarnja temperatura biće od 20 do 23 stepena, takozvane tropske noći. Najviše dnevne temperature kreteće se od 32 do 35 stepeni, a od 11. do 18. i krajem avgusta od 28 do 32 stepena.